I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ćemo igrati Head Soccer. What? Šta? Gol! Dali smo gol ljudi, what the hell, odjednom smo krenuli, šta je ovo? 3-2 za nas, šta? Ajde, urad svoj napad. O, japam! Loš, ljudi, nemam pojma šta se upravo desilo, ali ajmo mi da prijemo nešto stvar. I mi igramo Head Soccer, idemo u turnir. Kao što vam kažem u pointu, vi ste mali igrač sa glavom i vi igrate loptu, imate 2 gola, nema golma ništa i vi jedan iz drugu igrate. I znam rovati niti da mu nišem kapu, zašto imam mnogo moćni udar kada uradim, skineš kapu. I ovo skinut ću ti kapu i skinut ću ti sve i kapu. Kakav potez ljudi, i to je. Mrtav si, mrtav si, mrtav, mrtav si, mrtav, mrtav si, mrtav si, mrtav si, mrtav, mrtav. Ko da se dobacam, brat. Pum. Da mi je gol, zato ne kažem da mi je najgori. Mrtav si, glup, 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 glup. O, kakav gol, ovo je za pohvale. Svake pohvale koje su mogućnosti. Joj, sad ću ono da skine tu kapu više. Nikada nisam... Gice, gol, to su 2 gola, što je. Dobre. Četiri, 3 za nas. I uništio mi je dao gol. 2 gola dan u 14 sekundi. Ja gol. I još jedan gol i bit će izjednačenje. A ja bi izjednačenje. Gol! Super dad, yes! To je moj plan da mu dam tako da uradi pam. I tad jaj, za malo da bude autogol. Pam! Ne! To! Pobjeda ljudi, yes! U dead matchu. 6-5 za nas. Pobjeda. 6-5 za nas. Idemo protiv drugog Japanca. Ali si dužan. Ok, koliko sam je vidio, izbacili su neke nove heroje. Tako više su protiv nekih novih heroja. Dobre, tako ti treba, jedno za mene. Ne dam ti skini tu kapu sa sebe, glupavu je, brate. Dođi da tu udarim, a? Može da tu udarim. Jaj, da nije bio gol. Jaj, zamislite, ono bio gol. Ali to nije bio gol. Počast udari malo jače, bli. Ne, udari mi jako, ljudi, to jako. Kako to bo? Ajde. Dođi. Ajde. Ja se neću pomeriti odavde. I ljudi, ovo smo upukli, to mogu da vam se klanim, zašto borim protiv nekog moćnog, tog prvog najjačeg. Fuck, dobre, udri glavom. Tornado is hot. Ljudi, gubimo. Kukala mi majka, kick off. Ovo sam skinuo igricu možda juče, danas, ne znam više. Ovo je neki novi igrač, mogu da se ga... To je da ti skinem tu lobanju, brate, what the hell. Da sam se vidio. Daj, hvala Bogu što ti to ispalo. Šta?
What the? Stigle autogolove sam sebi. Da vi ispao nubra, šta on radi? What? Najbolje ti si cheater, brate. Bojim ga se. Go, jes 3-3. Spasao se, sad je 3-3, inače ni sad je 3-2. Imaš jedan modriću da ideš kući s modrićom. I lele, da, 4-4. Sići do... Ajde, doći! Mogu ja ovako do sutra. Ajde. Jaj. Vidi, zna gdje je lopta, vidi, zna gdje je lopta. Koji gad jedan, brate. I dobre, 5-4. Sad ću onda ide pod njemu, zašto njemu da ide lopta. O, 6-4. Ima 9 sekundi, mi da 2 gola, to je nemoguće. Još ako da auto sam sebi, onda je stvarno... 3! Dobre, win, brate, jedva. Ovog smo jedva pobedili, ali idemo na sljedeće. Pred mene nemojte da skačete. Ako mislite kako... Znači, snimat ću Clash of Clans. Znači, imam svoj klan, zove se veliko M, malo EGA, veliko PZS. Ajde sad sam primio gol. Nema veze. I tako se zove moj klan. Tu su još neki moji drugovi s tim klanom. Šta si mi ja? Šta si primio? Kakav mi je god dao, nema veze. Nema veze, ajmo mi da mu... To... What the... Ne, brate, ne možem. Iskoristi moj pogled tek kad bude trebalo. Ko ljudi to, bre? Ajde, primi autogol, ako smiješ. Aj, pa. Ali mi ga je dao 4 ljudi. Ajde! What, ja nisam ni vidio gdje je lopta, brate, neću da izgubim ovom. Nećeš mi... Ko? Vin, ljudi, idemo u finale. 11-0 je ovaj odvod. Crnac, brate. Crnac ušao u finale, brate. Ovo je stvarno, ako ovo ima... Opa, prs. Opa, ja znam, šta je, bre, misliš da ja ne znam da igram, a? Ovo dva su ušli u finale, zato čudi. To je 2-0. Samo ne dođi sad onaj... Jaj, da ne pio ko... Jaj, 2-1, kukala mi majka. Brš. Ja neću se udaram, jer to nije lijepo, to je bezobrazno. Dao sam autogol, nema veze, sad ćemo mi njemu da dupliramo. Je 3-3, nema veze, imamo 35 sekundi da ga prestignem u tome. I šut! Dobre, 4-3. Yes. Ok. Evo ti. Ja 5-3, to. Šta je to? Pam! Jaj, za malo da bude 6-3. Ne, 5-4, imamo 10 sekundi da daš jedan golik. Dobre, ne! 5 ljudi, 2, 1, do. 0 je sad deathmatch. Super deathmatch, imam power.
ne. Ova bila utakmica grozna. Ljudi, samo već 10 minuta je izborila. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove Smanovića epizode. Nas ste uživali. I vidimo se u narednim epik epizodima. Vidim kako su novi igrači postigli. Ljudi, telenane. Okej, ovo je novo, znači, da, ljudi, to je bilo to što se tiče epizode, vidimo se u sljedećim epizodama, pozdrav.